Drugovi borci i komandiri Šumadijskog i Lovćanskog bataljona Prve proletarske brigade, u ime Vrhovnog štaba Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije, predajem vam borbene zastave pod kojima krećete u svoju oslobodilačku misiju. Držite ih visoko i budite dostojni ovih svojih drugova koji su već pali za slobodu i bratstvo naših naroda. Neprijatelj postiče sjeme razdora i mržnje među nama. Sve ono što je izdajničko, kukavičko i slugansko, on plaća i naoružava da bi se u međusobnoj borbi zatrlo jugoslavensko ime na Balkanu. Cijerani, sad ću da držam govor. Druže, Stefan. Sad se trigla. Razumijem. Meni su oči ispale, druže. Drug Tito. Mm. Rekao neke jako ispirisane reči koje su me danule. I naš ceo revolucionarni pokret. A ta reč je bila revolucija, ne može da čeka. Moramo da krenemo regulativnu tačku 1 i da forsiramo sutjesku. Da li ima ovdje nekih boraca koji nisu spremni da daju svoje živote za mene, to je Tita. Ja. Ako ih ima, neka istupe, nek ja lično bi. Vrlo dobro. Bela grupa će bude predvodnica, crna grupa će bude za njima, idemo u koloni, trčit će korakom puške u ruke. Izvrši. Formirajte koloru. Samo se orijentišem, druže Stefane, krećemo se u pravcu zapada. Krećemo se u pravcu jugozapada. Daj roti. Putem. Razumem. Da krenem? Kreni. O šumama i gorama će zemlje ponosne idu čete partizana. Slavu borbe prono. Druže Slaviću. Molim ti, druže Stef. Ti vrati pištolj tamo te treba, pošto ne možeš da ga spustiš. Izgledaš plesavo. Slažem se, druže. Ali ja, druže, ne volim da pucam, ja sam dok... Ima da pucaš. Zato što Nemci nisu ljudi. Tako da te oslobađam hipokritove zakljute. Jasno, druže. Druže, Pekiša, ti ćeš također pređeš u zelenom borbenu grupu. Zumeo. Druže, Tidov, koja smo... Ali druže, Stefane, vi niste crveni.
Zato što mi nismo crveni slovi. Druže, mi smo beli. Pa ne koristimo to, znači uopšte. A, dobro. Nema veze. Pravim borcima, ne treba radio stanica. Slažem se, druže. Ruka komunizma, ruka pravi. Budi se istok i zapad, budi se sever i jug, korac i put je u napad, napred uz druga je drug. Drugovi, prenesite drugu Stefanu da vidim sutjesku. Druže Stefane! Druže Stefane! Koje naređenje da stignemo do vode? Koje naređenje kad stignemo do vode? Druže Stefane, dozvolite da se obratim. Druže Stefane, tražim dozvolu da podižem moral borcima. Svi u zakon. Svi u zakon. Zaklon! Druže Čafi, da li smo došli na te? Došli smo, čini mi se da smo ga malo i prošli. Nema veze, ovo je bolji položaj. Peki šef. Dolče druže. Ho je dah. A da. Druže, komandir. Imam vizualno neprijatelja. Raširi, raširi malo. Deda, idi malo desno. Glave Azimo 300, kaži. Tako je, patrola. Kreće se šumskim putem. Aha, imam vizualno. Ništa, nećemo da ispuje. Zalegni dole da nas ne vide. Druže Stefane. Rasiri ti se, rasiri joj. Teda, nađi. Da zalegnem 10 do ove kule. Raširi, raširi razmak 10 plus metara svako. Ja imam problem. Ipče, idi još levo idi. Ako nas poklopi artiljerija, svi ćemo da izginemo, znači razmak 15 metara. Neprijateljski položaj, čist zapad, druže komandante. Kreću se putem, dva vodna pešadije. Tako je, druže komandante, uočili smo jednu patrolu. Otvorite vatru po neprijatelju. Otvorite vatru, precizno. Polovite im zube, drugovi. Izvrši. Nemojte dejstvovati... Deda, otvori vatru po neprijatelju iz mitraneza. Druže komandant, imate li dugu vezu vi kod vas? No, zapravo, druže. Razumijem. Otvori vatru po neprijatelju. Ti koji imaju puške, neka gađaju, oni koji imaju... Druže komandant, štede municiju. Vrlo dobro, vrlo dobro. Rešili ste ih. Imamo još jedan kontakt na... Stigli smo, druže komandere. Doneću komandira odeljenja, druže komandere. Evo me. Ajmo, želim. Sve dole, spusti se malo. Jasno. Ajmo, drugovi. Napred! Pa zeleni, svi smo crveni, drugovi. A gde mi je dok? Tu je dok? Skriš se dok. Druže, preko mane! Vidim.
Baš ti u rovu izgleda se zapad. Ne, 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 opet komanda, kako je to? Pogođen sam. Udarno odeljenje. Si dobar. Udarno odeljenje, juriš. Idemo, razumem zeleni. Po nam Boban. Pa Boban, doktor, ej. Doktor ovdje. Da, idi uzbor, peki se pokaj. Vučem ga. Zato je na paljba se tako odnosi. Ja to sa vas kopam. Pravazi nam. Doktore! Pusti ga tu! Evo ga ovdje! Vađi! Ja sam ovdje pokovi, ali... Guraj napred! Idemo drugo vidi! Evo ti nekako! Ajmo, ko preživi da se rade mjesto ciglani u bugovi. Ajmo drugo vidi! Da se zakupi. Pokrivam te ovdje ja. Dobar sam, napredujem. Pa, pekisa. Izvuci ga pozadi. Vucka, pokrivam. Zvukni ga. Treba doktor ovdje hitno. Ko je ranjen, povucite ga pekiša, malo nazad. Pekiša je ranjen. Krpite, neka ga doktor krpi. Tu ga spusti. Tu ga spusti, ajde. Kako ranjenog druga u vodu bacaš, jesi ti normalan? Družipća, vidim. Ja vaša mi majku, druže. Drugovi, ovim tempom... Da li su svi zeleni na broju? Mino? Nije, drug Pekiša ti je pao i krpimo. Druže, Stefane. Druže Stefane. Teda, dolaze vamo. Evo me, druže tri glave. Čuvaj se, neprtelj napada s druge strane puta. Drugovi. Evo momci, preko puta momci. Imamo ranjenog, druže. Meni ga donesi. Druže Slovke. Tu ga spusti, ajde. Puštam. Ipče, kad si spreman krećeš sa mnom, prelazimo put, to je naređenje. Jasno, evo. Gdje nam je komandant? Može, ajde. Idemo, druže. Prelazi put. Druže Pekiša, ide Epi, dižeš se za 3, 2, 1, ustaj. Na desno. Koga? Živ bio, druže Slovke. Uzimajte bombe, uzimajte municiju. Potrefi. Jedan neka uči drveni, drugi neka pokriva.
plovicu, desni plovicu. Kada pređemo za leđe, pričemo Druže, slopke! Put kometraliza, zeda, ponovo operativan. Odlično, odlično. Vekiša, živ! Kažete, građemo neki MG4, znam. Gde mi je slopke? Ili 34, još bolje. Gde mi je doktor? Krp ljude, pored vode, dole. Ništa, momci, zauzmite odbrane položaje ovde. Čofi, preuzmi komandu na punktu. Da, da, razumem. Ipče, hvataš položaj tu. Pekiša, odličan. Druže, komandu. Hvala se ovde pored puta, zagledim jađeć pokriva. Neka, deda, gledaj sever tamo. Fašističke položaje. Zapleli smo dosta repetitivnog naoružanja i pripravili smo za drugu tvoju zapovod. Vanredna ideja. Ne skineš njega golog. Već ne bi rad da možem. Ne bi to želeo, stvarno. Misliš? Ne bi, ne bi. Druže, tri glave. Popsovi moji! Druže, Stefane. Glave, dozvolite da odam do sanitarnog čuvara. Slobodno, druže, ne da. Da li je ovde bio neki šlaba sa automatom? Negativno, druže, Stefane, nije bio. U buduće, kada ubijete švabu s automatom, uzimate švabski automat, a ostavljate svoje puške, karabine italijane. Ako me razumiješ. Razumijem te. Služu, Stefane. Reci. Da li mogu da mu uzmem ranac? Negativno. Ne uzimate ništa od uniforme, samo na oružanje. Zovem. Ajmo, druže, čoma. Druže, slovke, deci. Raširi malo. Veći razmak pravi. Druže, tri glave. Kaži, druže, da. Odakle nadire okupata? Trenutno je, dakle, zasipa nas minobacačima neki. Pekiša, raširi malo to. Snop. Druže Petisa. Volte. Da li bi vam dobro došlo prevoza sredstva, druže komandire? Druže komandire, dopustite da vas najavim. Prvoj borci, imamo tu čast da nas drug Tito posjeti na ovom položaju našem. O, drug Tito. Ipče, baci pušku Talijanku. Baci pušku Talijanku, ima... evo ti šmajser slava. Drug Tito ima poklon. Ti ćeš biti udarni proletar. Imam samo tri okvira za šmajser. Ima više. 5 sam sad pustio. Sad ću ja to da pokupim sve. Hvala, druže, Tito. Tite, evo. Dakle, paziš. Druže, komandire. Vozilo je osposobljeno. Vrlo dobro. Uzmite bombi sa švaba. Treba će bombi. Uzeli smo. Uzmi bobu sa švabe, evo ti još jedna. Druže, Vladimir. Pekiša. Jel imaš dimne? Zvote. Preuzmi od druga Tite naoružanje koje će on tebi da podijeli. O, da je, šta se dešava? Druže, Stefane, imaju snajpere, pazite. Lopke, idi rađi. U zakon. Zakon. Jel ti trebaju dimne, druže, Stefane? Bože, daj Ipčetu ili nekom od mojih pomaka. Minu, Čofiju... A ne mogu ja da odlučujem kome ću da dam, evo ti da zemlju... Evo, pati dole, druže, ti to drugo treba. Nemojte se svi gomilati, jedan neka uzme. Pekiša, uzmi bombe, Ipče, raširi se malo. Čim budete spremni, rasporedite se zapadno od mitraljeskog odjeljenja. Eto, bio je tu, mali se...
Pa, druže, šta da je si pušta? Ovo je višak, mora neko drugi da uzme. Čuo sam, druže, komadire, ali šta Ipče. Je naš dodatak? Uvej. Idi uzmi bombe tamo. Jasno. Jasno, jasno. RT3, to je... Druže, Stefane. Udar, recite. Ne mogu da nađe mrt švabe. Ništa mrtve švabe smo pokupili za pali. Ovaj. Udarno odjeljenje, čujte i počujte, imamo novi zadatak. Da se da krećemo ka RT3, napravimo jednu lep, jedan lep klin ili liniju, bolje liniju, ajde liniju. Ovaj, i onda idemo udar na jentište. Pokret! Gleda, čude li ti to? Druže, tri glave, druže, tri glave. Ovdje imate bombe. Uzmite. Razumijem, druže. Evo su ovdje. Slobodno se poslužite. Peki sajde, uzmi jednu. Ovo je, gleda. Da vidimo. Formirajte duplu koloru. Duplu koloru, desni, zeleno, crveni, levo. Dupla kolona, desni, zeleno, crveni, levo. Dupla kolona, desni, zeleno, crveni, levo. Crveni, levo, crveni, levo, druže. Za mnom, deda. Jo, okre. Druže. U Bože, ko je taj drug što ne za strane? Druže, izvini, ja sam seljak. Ajde, tako. Ajde, zdravko. Izvinite, druže, Tito, nisam spoznao. Druže, Tito! Nastavi po izvršenju! Slušam, druže, Tito. Da, zovem. A šta da, ja mislim da su me svijedali. Dobro, jel možete da obeležite otprilike gde? Boga, mi ima ih više od ovde. Neka, sigurno. Pozdrav, druže, kusure! Kompleks. Formirajte liniju momci, tefno. Momci, idite sa puta, dolaze neprijatelji, neprijatelji. 240. Negativno, to su prijatelji, to je prijateljsko ozio. Pa dole. Deda, desna ruka moja. Naši bre, izveđači bili dole, evo i dolaze. Formiraj liniju, crveni, zeleni, levo, crveni su desno. Aha. Ajmo, deda, desno. Okay, na, nemoj kretat, samo formiraj liniju sunca, li vam jebe. Druže, Stefan, linija formirana. Odlično, čekaj dalje na ređenje. Druže, Stefane, vidim neprijatelje. Deda, desna ruka moja, aj ti malo s lijeve strane. Šta to bi, druže? Druže, Čofi, šta to bi? Nisam ja otvorio vatru. Moja greška, imao sam problem. Evo, koji je taj... Ko je ne znam, ne znam, stvarno mi nije jasno. Čujte me, udarno odjeljenje, čujte me, udarno odjeljenje, hrabri moji proleteri. Udarno odjeljenje, čujte i počujte u hrabri proleteri i radnici. Idemo od drveta do drveta do crvenog RT3. Kreni, jazimo 220 do 240. Kreni. Završi. Moja komanda je izvršna. U skladu. Od drveta do drveta. Primamo vatru sa juga. Primamo, ali mi nastavljamo svakako. Razumem, druže. Oborio sam ga na vrlo jugu čisto. Druže, pekiša. Gdje je moja desna ruka? Od zaklona do zaklona ka crvenom RT3. Druže, Stefane. Druže, komesare za bezbednost. Krenuo sam na prvu liniju sa vama, pod naređenjem druga komandanta. Vrlo dobro, vrlo dobro, krećemo se od drveta do drveta. Drugovi, imate zakon u ovom naboru. Da uzmite zakon, gdje drug komesar.
ovaj, rekao. Zauzimaj vamo zaklon, srvi. Levo druže pekiša, pao drug pekiša, pao drug pekiša. Doktore. Tu sam, aj pa izvuci ga. Ne mogu, po dva krug sam. Prema boku se okrenite, prema... Boličar! Drug pekiša nam je pao. Održavam te. Pa nemoj. Deda, nađi položaj i postavi mitraljez, nemoj pucati za ramena. Čuvajte bokove prvo drugovi iz udarnog odeljenja, čuvajte bok. Održavajte disciplinu, PPG-ovi. Deda, čuvaj svoje desnu stranu. Bonci! Deda, prvo, brzo. Deda, dole. Ispred, gore, negdje. Deda, na jug, evo na jug. Čitavo nepešvapsko odeljenje. Priorijentično. Maki, dođi. Druženino, sreži švapsku gamadu. Uci se da te veke. Dođi. Pao nam je drug Ipče. Ide epi pekuša, 3, 2, 4, drugovi, razbijte se, drugovi po zakonu se razbijte. Gde mi je Čofi, Čofi, gde mi je Čofi? Maki, Maki, voda. Ajde, ajde. Gde mi je drug Čofi? Stabilizovat će Ipče taj. Gde mi je drug Čofi? Tu sam, druže Stefane, malo desno od vas. U liniji sam. Vrlo dobro, vrlo dobro. Imamo Nijemce na otvorenom. Vučko. Vidim, vidim ih. Deda, gde mi je deda? Četiri Nijemce su na otvorenom, treba nam i traljenska podrška. Deda nam je poginao izgleda. Nije deda poginao, pao je iza drveta. Jedan dovuči ga vamo. Vučko. Kome treba podrška ova na medicinska mega. Komandir, zvati vatru, ja ću da stabilizujem čovjeka. Odlično. Čuvajte levu stranu. Treba krv. Čofi, povuci, povuci Čofi, povuci Čofi. Vučko. Povucite se, gde mi je Vučko? Stabilizujem čovjeka. Dolaze nam i odande i sa svih strana. Kreći u... Povucite se nazad malo. Pustaš pekiša za 3, 2, 1. Pekiša, brzo, prijamo napad sa juga. Čim sam? Prijamo napad sa juga, potrebno nam je tvoje... ovo... Sokolovo oko... Traži! Mi smo neefikasni. A ovi je podružanje. Uteče. Postoji mogućnost da će se nesvestim, odgledao sam na njim. Leči se. Crveni. Pomaši ga. Eto ga, Stefane, ispred tebe! Gde mi je, Vučko? 50 metra od nas! Zeleni su nam malo u sranu, morate da gubite napred. Iza dina su nas. Drug pekiša pao, drug pekiša pao. Oh, majtko mu božiju. Stefan pao. Povlačim ga. Vladimire, lezi dole. Druže, ti se druže pekiša. Treba pomoć. Okay. Trči ka nama jedna švaba, evo ga sa desna. Pazi mu, 340. Vidi ove dovuti. Treba mi vamo pomoć oko druga pekiša. 340 švaba. Oh, pao, drop tito ranjen! Drop tito ranjen! Ajmo crveni, moramo da igramo. Ja sam doktor. Ajde požurite. Treba nam doktor, ovo druže Stefan je pao. Ljudi, šta se dešava? Druže, Sloviću, Sloviću. Izvlačite ranjenike. Okreslo ga u glavu, njegovu veliku, pametnu. Doktore, druže, ti to dobili ste. Drugovi, imaš pekišu za leđe, ja ću njega. Ti se riba. Prebacite bombe preko nabora. Čofi, prebaci bombu. Razumem. Drž se, druže, pekiša. Druže, Stefan pao. Druže, politički. Mitraljeza s deda, ponovo operativan. Nema nam neko radi super. Imam to Stefan pao, preuzimam komandu. Tamo mu treba krv. Napuni pekiš, izvucite sve koji su ranjeni. I ne izlazite. Ne izlažite se na prijatelj. Izgurajte do kraja ovde do prvog. Okay. Komandir je pao. Da, da. Radite mu CPR, gdje je pekiš? Evo ga tu levo od mene, napuni ga. Proveravam mu puls. Sad se, ja čekaj, evo, sekunda, odrađen CPR, proveri sad. Dobar. Vike, Vladimire, nije dobar. Meni pisalo normalno. Pisalo je Vik. Zato što si provjerio dok je on radio CPR. Aha,
ajde. A fik nije normal. Odbijam neprijatelja koliko mogu, da da pazi se, molim te. Moguće ovo, kako su vas po bokovima, tako sasek drugovi. Nemam više zavoja, ljudi, treba nam ovdje na Ipčetu neko. Imaćemo na neprijatelju, uzet ćemo njih kada budemo. Ima Strongheart 3, njegovo srce kuca jako za revoluciju. Ajmo, ide, druže. Stefane, dižeš se tako za 3, posle mene ja. 1. Svi smo ravnopravni, ravnopravno ste dizani sa ostalima. Ko je? Ipče! Nemoj da lažeš, prvi sam potuču da ga diže. Daj, pekiši. Ipče ima normalno, trebamo injekciju. Krv. Ipče, to samo krv kuriru, treba. Nemojte da lažete. Druže, čofi. Reci ti, druže, tri glave. Evo me. Iz tvoje bodne grupe, sam živ sam. Nina živi, jel? Ne znam ni za Nina, druže. Ja sam sad upravo se... Kuriru, hvala. Ipčete napolje. Druže, pekiša. Pa živim, Nina, iza tebe. Aha. Tako je, tako je. Posle rata idemo na Hacijendu, druže, pekiša. Sigurno, sigurno. Nastavi tu boj. Guramo napred. Živ sam, Stefke. Druže, Stefane, živ sam. Ide. Druže Stefane, ne čujem vas. Nešto je zamutirao. Udarno denenje, proverite. Udarno proverite mi stalu. Podignite prvo sve ljude, pa će onda napraviti. Ipče, ideš sa mnom, ideš sa mnom, Ipče. Kome zove, kome zove? Evo idem i ja s tobom. Stani pored ovo drveta. Stefane. Ipče, podržava. Druže, komandire, poslao sam udarno denenje, proveri štalu. Druže, Stefane. Čujemo se, druže Stefane, moraš nekog da marker da nađeš. To, čisto. Čisto. Prvo da gledamo. Oda da nađe. Tebi je zelena borbena grupa. Traži na Stefan. Zelena borbena grupa je ustali. Čopi, povedi svoje momke koji nemaju još automate da nađu automat od ovih mrtvih švaba. Ja nemam. Pekiša nema. Evo, idemo. Nema ni Nino. Druže, kome stare? Znači, ponavljam, naređenje za zelenu počinu. Druže ti toj, druže ti to mi ti. Gde je, gde je, gde je. Kocke! Ajde, ajde, napravite liniju levo, mene 10 metara razlog. Druže, Vladimir! Da, druže. E, drug doktor. Ajde. Kreni, kreni, kreni. Evo ga ovde jedan. Jer ima! Druže Slobke! Pekiša, Pekiša! Da. E, nema, ja sam ga uzavio! Prati, prati Čofija, on je tamo! Jasno, jasno! Slobke, daj mi morfijum! Da, da. Ako Boga znaš! Izvolite, druže ti mora. Ako Boga mrziš! Jasno, može tu kurije da obavinjaš. Odlično, Ipče, samo nemoj sam da pitiš kuću, jer... Vrlo dobro, ajmo! Samo... Samo polako, druže. Izlazimo iz ove kuće, Ipče. Pekiša, sa leve strane ove kuće imamo isto Nemaca mrtvih. Aha, jasno. Evo ga i ovdje jedan nešto. Šta su polegali? Slobodno, Ipče, možeš da koriš da nema bombe, taj leš. Pokrivam vas ja, drugovi. Lepo sajdejstvo da vidimo. Nemoj da se gube slučajno. I jedan nešto za smirenje da ima. Bomci, gde ćeš vojniče? Opustavite, da, da. Montiraj se na rezidu. Dobili ste naredbu, začistite odeljenja, brzo. Brzo. Zelena borbena grupa drži položaj dok zelena borbena grupa ide u juriš i čišćenju objekata. Kada razumem, to... zeleni, druže, Vladimire, obustavi, da se ne guramo. Obustavi to sve što radiš, guramo na objekte, odmah, za mnom. Zelena borbena grupa dođe do objekata, zelena borbena grupa se prebacuje do objekata. Evo me, družbe, Čofi! Pokret, Slovke, idemo drugovi. Zanemari sve lešere, guramo napred objekata prvi. A tko je? Trčećim korakom, maksimalna brzina. Ulazi u prvi objekat. Prvi objekat. Pronašli smo zalihe. Ima li zlata? Ima. Ovde ima nemačkih automata, ima medicine.
Odlično, kad ste tu već, kad ste tu već zaplijenite šopske automate. Šopke, gdje si? Ma medicina, aha, evo je vamo medicina. Dođi ovo da ti dam što sam našao. Čeki, čeki. Ima, ima mitraljeske municije isto unutra. Vrlo dobro. Nastavite sa čišćenjem. Ima ovdje medicina. Dobro, naoružali smo se, idemo, nastavljamo sa čišćenjem. Udarno odeljenje, da li me čuješ, komandire? Udarno odeljenje. Zašto ne vidite maskere na vapama? Isto čisto? Dobro, Peki, idemo, idemo, sljedeći objekat a, na levoj strani, znači... Samo da uzem municije malo. Viče sa mnom, Peki, neka ide sa... Ko nam je drugi? Idemo. Nino, Nino i Peki. Drugo, druže, ćemo li se natovariti danas? Peki, što čistite ovaj objekat... Druže, Stefane. Čujete li mi, druže Pekiša? Druže, kome se reći? No. Ja, ako se ne napuni kako treba, bit će poslije da skrije. Ovaj, ako nađete, uzmi za tebe, imam. Pekiša, gdje mi je drugo čopi? Aha, sa mnom si upravo. Ajde, ajde. Ajmo s ove strane. Evo, padamo. Op, ček, ko je ovo, znaš još? Uke gore! Hvala. E. Ovdje neko vozilo. Prijateljski, prijateljski iz druge strane. Pazi, pazi. Ubrzajte se, momci, malo na red. Super. Ima i... Premajš. Negativno. Ovaj... Jesmo završili sa čišćenjem? Sve čisto, druže Stefane. Hvala, dobro. Nađimo se na južnom delu. Nađite neke odbrodbene položaje, razvucite liniju, prestite to naređenje Čofiju. Druže Stefane, imam jedno pitanje. Te je drug Čofij. Pitaj. Tražim dozvolu da marnem švabama ruksak. Pošto ovo moj torbiček slabo staje. Negativno, nemaš dozvolu. Slušam. Ajde drži ovdje položaj dok ja odem da išto pravi. Kaže da se nađemo na južnom delu. Razumem, okej. Idemo. Stefan je tamo. Na južnom delu? Da, da. Pa to je sever ovdje negdje. Posmatraj. Mi smo na južnom delu. Da, da. Nemojte svi na vrata, ajde, ljudi, malo se raširite. Okej, da vidim. Pustimo ovoga, da, da. Hoću da se podelite u dva para zeleni i da držite po dva hangara na svakom delu vrata, to jest na svakoj strani vrata, jedan. Peki, vodi Nina u onaj hangar koji si dobio. Jasno, ajmo Nina. Ti će ti samo biti ovdje. Uzmi ona vrata zadnje. To ćemo ovdje na vrat. Obezbeđit ćemo. Druge tri glave. Pomaknite nam marker. Sever? Marker nam pomaknite. Drugovi sutarnog odeljenja. Slušam. Kustore, milo, i ovdje imate za šare... Izgleda kao neki frontalni štab. Ona zgrada samo... Ajde, marker. Da odzazem, druže, politički. I nas slušaj. Moramo bokove tjeništa osigurati, drugovi. Crveno RT4. Ajmo. Primjero. Na te durbin, druže Nino. Zeleni. Durbin, durbin. Matle vi? Zeleni, čujte me, zeleni. Imamo novo naređenje, idemo ka crveno RT4 da obezbedimo levi bok. Četiri. To je sever. Drugovi zelenog. To je severozapad, severozapad, azimut 300. Pokreni, kreni, kreni. Ajde, razvuci u liniju, nemoj tako da trčite u grupi svi. Crveni, odvojite se od zelenih malo, krećemo ka opresno. Gleda desna ruka, moja, držite se lijeve strane. Idemo. Vrati pažnju. Čisti objekat, svako ima svog para. Peki, Nino, čistite, budite svoj, Ipče na mene. Hop. Pazi, pazi. Gdje mi Ipče? Evo me. To, za mnom Ipče. Varam vrata. Čisto.
Čisto, čisto. Idi na desnu stranu kuće. To je to, idemo dalje, idemo dalje, čisto. Ko je pucao onda vam jeboga? Guraj dalje. Ne zna se. Guraj dalje. Čisto. Čisto. Ajmo dalje, ajmo dalje. Prolazi. Uzi zaklon ovde. Ova je zaključana. Otvara vrata. Drugovi, budite oprezni ka jugozapadu. Čisto. Gde mi je Ipče? Tu sam, tu sam. Dobro. Samo sam malo umorio. Okej, okay, ja sam, moramo napravimo malu pauzu sada. A samo uzi zaklon i gledaj, gledaj jug. Čisto. Ja ću gledam zapad. Deda, gledaj mi onaj tamo pravac sa tvojim mašingeverom. Razumijem, druže. Previdi tu preko brda, druže Čofi, pogledaj da li ima nešto na onoj duborezanci. Da, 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 svi će da se lakše radi, idi prezo lakše. Ipče! Molim. Ništa, ništa. Druže, Vladimire, ja za sada... Gde si našao taj dvogled? Od šobe. Ha? Od šobe. O, dobro. Vama ne treba dvogled, drugovi, vama treba puška u rukama. Mi smo tu da gledamo. Kako je, druže? Nikakvih kontakata nisam video. Nismo ni mi. Ostat ćemo na položaju, drug komandir ne dođe. Razumem. Organizujte odbranu. Hoću da imamo ljude na zapadu, na jugu i jugozapadu. Rašaidi. Ivče, ostaješ na svojoj poziciji, gledaj ka zapadu, to jest ka jugu. Pekita. Izvolite! Ajde, dođi ovamo napolje. Tu sam, napolje. Udarite mi jedan rov ovde vas dvojica, ti i Nino. Jasno. Kada neprijatelj dobije informaciju da je tijelje palo, najvjerojatnije će biti nekog artiljerijskog... Ma, nisam dužio, nisam dužio Ašo. Neprijatelj zapad, neprijatelj zapad. Bataj zapad. Bez panike. Zapad. Da se deda priorijentiši se na zapad. No, druže Stefane. Prednjivo, nemojte dejtovati, samo bacamo municiju. Slučite i da priđu, neka ne da dejtuje samo. Reci, druže ti to. Znaš da si municija? Municija trebalo bi da... ...to da se trenutno... ...ali, ako vam se imamo, neće da bi... Ima... Uče, da neko se odnosno... Teta, na mene. Na mene, druže Stefane. Izvolite drugim Stefane, kažite. Vrati mi deda. Da uzmi položaj. Da uzmi položaj. Pa čekam, da je zagla. Jedno 50 metra od nas. Pao, triglav. Kako je iza tebe? A, gde? Ok, iza tebe. Pasite triglava, Slovke, ako ću da izađeš van, uzvodite odmah sada. Slovke! Slovke! Tuga, spustite. Evo ga ovde. Pes. Kontakti 250! Levo!
i oprema. Tako je, tako je, druže, Tito. Pazi da vas je. Al' sam ga skučio. Družni Ipče, jug, čist! Pazite! Dolazi s puta! Jug! Nema ga više. Jug, na putu! Raširite se, raširite se, previše smo blizu. Moramo da ih odbijemo. Drugi Ipče pao! Pučem! Maki ga napolje ako možeš. Pučem! Lovke, za mnom, lovke, za mnom, brzo, brzo u kuću, brzo u kuću, diži deti. Brzo u kuću, diži deti. Živče. Prišli su na dome bombe. Ako imate bombe. Pao nam je drug Ćopi. Drug Ćopi pao. Druže, slabke! Kažem da sam dobro, ali boga mi nisam. Krpite, krpite, krpite. Krpite, krpite, krpite. E, boga mi ti je sad, neću si patire, nem. Šta se ovaj izležava ovde? Druže, slabke! Molim, jesi ga donio? Evo, dole imate pacijenta. Treba mu samo epinefrin. Dole, dole, ovdje. Vjerava, plus. Drugi Ipče je pao. Eto, treba mi krvi. Lovke, vraćaj se u kuću. Lovke. Uzimajte tog ranjenika i u kuću. Slovke mora da leti u kući. Brzo. Jasno. Ima li šta, druži, tri glave? Negativno, pekiša. Pekiša, pekiša. Izvoli. Tu je. Ulazi gore i održavaj Ćopija živo. Jasno. Druži, drug Ćopi. Drug Ćopi u kući, Ćopi u kući. Krpim! Druže Stefane! Reci deda! Imaš dovoljno krvi, pline, seri! Nemam. Jesi živ? Jesi! Znači imaš dovoljno. Deda! Druže deda, izlazi napolje! Druže Ćopi, bit ćete dobro. Ovamo deda, ovamo, levo, levo, levo. Radim si ja, brzo, brzo, brzo. Radim ja, ja mu radim. Radi CPR, sipa mu krv. Da, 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 da. 10 sekundi. 5. 2, 1. Još dva ureda. Deset. Ide Epti, Ipče, dižeš se za 3, 2, 1, ustaj Ipče. Hvala puno. Ima li pulsa? Samo da proverim. Strong heart rate. Čekaj. Ide Epti. Ček puls. Druže, da, da, da li je... To je to. Ima jak puls, ali je živ. Dobrodošli nazad, druže Ćopi. Da pokrivaš taj ugao. Druže, šovi. Jedan informaciju od komandira da ti kažem da ste vratili sa položaja početnije, da ste došli. Zeleni!
Čopi, da li mi je živ, Čopi? Živ, živ, u kući! Čopi, Čopi, moraš da restartuješ TeamSpeak da bi pričao. Svaki put kad pogledeš u drugom svjetskom ratu, mora TeamSpeak da se restartuješ. Samo da ti poli pa ugasi task force ili promeni sa pustu točka na voice activity. Au, kurac. Gde? Molim. Da će. Ima li živik, druženina? Ima, ima. Naša municija. Tu sam. Slušajte me, momci, slušajte treba? Me. Zeleni, Čopi, organizuj zelene, vraćamo se u magacin. Makar. Kreni Ipče. Tu sam. Ipče, na mene, Pekiša, Nino, idemo nazad u magazin, brzo. Jasno, Pekiša, jasno. Nino. Povedi Pekiša. Ajmo. Da, ja sam šmajser. Pokret, Nino. Pokret, drugovi. Kreni, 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 brzo. E, samo da ajmo, ajmo, ajmo. Zaustavi, zaustavi, zaustavi. Zaustavi, zaustavi, zaustavi. Neka, neka, nastavi u magacin, nastavi u magacin. A, nastavi, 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 ajde. Nastavi u magacin. Pali nam municije. Za mnom, drugovi. Ajde, ajde, ajde. Ulazi unutra. Ipče, drži mi ova vrata. Neka oni prvo uzmu pa će ti onda sam. Pokrivaj. Znači, ja ću uvek bojica da mi pokrivaju dok se ostali dopunjavaju. Zapada. Ajde, upadaj, upadaj. Ajde, da, da. Ipče, možeš da ideš da se dopuniš. Če municije? Bombe. Bomci, naoružajte se. Da li ste se naoružali? Moji ljudi se naoružavaju dok smo mi ovdje pokrivali dede i ja. Vrlo dobro. Kada to završimo, idemo na RT5. A to je, bukvalno, vraćamo se na RT4 i guramo ovaj severno. Vraćamo se na RT4, to je odakle smo pobegli, jel tako? Jeste, jeste, jeste. Tako je. U redu, ja samo treba da se dopunim i onda možemo da krenemo. Jedna bomba. Važi, važi. Prioritet neka bude medicina. Tako je. I dimne bombe, ako možete uzmite dimne bombe isto. Druže Stefan, dozvolite da se obratim. Frate. Mi imamo svi ovaj šmajsere i što? To je dobro za blisku bombu, međutim kad upadnemo na, u kontakte sa neprijateljima koji su dalje, onda nismo efikasni. Jasno je. Druže Stefane. Polako, odeljenja za podršku uzao sam kar. Odlično, to sam ja teo da kažem. Znači slotke i tri glavne koje uzmu karabine, zeleni moraju da imaju automate. Razumem, razumem, zeleni imaju automate, osnovi imaju karabine, crveni, čuli ste. Udarno odeljenje, krećemo se nazad do kuće crvene RT4 i onda guramo na RT5. Zeleni će da budu predvodnica, crveni iza njih. Ako dođe do sranja, zeleni drveta do drveta, uza zemlju, crveni pokrivaju. Idemo, pokret. Razumem, znate svoje parove. Krenuli smo. Nosim ja tri kese krvi. Ajde, dobro, sve, dajde. Ostaćemo kroz šumu. Eki ćete da se vratite. O šuma, ma. Već se čine neće. Ete četiri pa sa tim na sever, tako? Tako je, okay, nosim ti tri kese krvi, da znaš. Severo zapad. Razumijem. To je put, pratiš put samo. Ko je si uzem? Ajmo, preskavati. Samo da vidim, 250. Dobro. Idemo na RT5. Ajde, za mnom Ipče.
formiraj clean ili liniju i forsiraj put KRT5. Crveni, sačekajte malo da se odalje zeleni. Izvrši. Ok, idemo. Linija 10 do 15 metara, razmak 10 od mene. Prešni u poruku, šta kažem? 10. 10, ok. Super. Idemo crveni polako do njih. Da, za mno. Ovo, krećemo se tako. Odlična linija, momci, odlična linija. Da, može da si. Može, može, druže. Nino, što si za sto? Druže, Stevane, da on nema tipu. Pa, moguće, moguće. Nino! Zaustavi, zaustavi, zaustavi sam, zaustavi. Druže, Stefane, se čujemo! Evo, dolazi, dolazi. Druže, Stefane, se čujemo! Za revoluciju. Pa smo se zgubili, a? Treba na sever da krenemo sad. Druže, Stefane, zove vas drug Ćafi! Uzmite zakon, drvo. Vrlo dobro. Dolazi drug Stefan. Slovke, idi po crvene i dovedi ka. Jel idemo ka severu sada? Čekajde, da vidimo. Ja se drži položaj. Jel nema znaš? Nemam, ne, samo RT5 su mi rekli. Prva četka, prve proletarske brigade. Ajde, guramo, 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 guramo. Idemo onda je cijenište očišćeno. Ka severu, linija desno od mene. Druže, kome sad? Ja. Druže, Stefane, ovih nema. Kak ih nema, tu su lijeve. Linija na druže, komade, rećemo se. Da, imam kada. Gleda, za mno. Ajmo, druže, tri glave. Alo, bre, vas dvojica. Šta da? Dani. Mešamo se ovdje sa drugom grupom. Posančina je jedna, malo umna. Idemo nazad. Gdje gdje smo? Ne znam gdje će oni, ti se povuti tvoj komandir na mi. Bekiša? Da. Jel mi vidiš put? Samo da vidim. Ne vidim. Da nije ono tamo? A, jeste, jeste, vidim, vidim, vidim. Sad vidim. Ajde, kreni ka putu, kreni ka putu. Krenuo. Uzmite zaklon ovdje na putu. Druže Ćofi! Druže Ćofi! Slušam, slušam. Vidim da se neko tamo kreće. To ni. Na azimutu 140, ja sad ne vidim da su to naši ili...
sila primećena na glavnom putu, patroli, to su naši, kreće to se ka nama. Slušaj ovamo, neprijateljska sila, kreće se ka nama putem. Naši, naši. Imamo dve patrole, kreće se neprijateljska patrola, kreće se putem, idu ka našim položajima, zauzmite odbrojbene položaje. Peki, drži ovdje sa tvojim parom, ja i Ipke ćemo preko puta. Nađi povoljan položaj za Tedu i njegov mitraljez. Ino, udarno deljenje, ostani. Držimo ovo kamenje. Primljeno. Vidi kako ti je. Neprijatelj na putu, velika patrola primjećena u pokretu ka nama. Primljeno, druže komesare, predam sam narođenja mojim borcima na položaj. Zelena borbena kupa, zvarno! Ha, jasno druže Stefane! Ajmo, ajmo druže! Vezi ovdje. Ej, čopi. A, Nino, trči po čopi, ja dovedi ga mu. Sorry, idemo na stroje momci. On se bori dole. A stroje ćemo da riješimo. Nema žuta, ne vidim niko. Ajmo i dole, prilazi. Momci, idemo polako, marševskim korakom. Od... Da ih iznenadimo na pripad. Eno ih tamo dole. Dole su. Dole. Jasno, jasno, druže. Udarno, zustavi napredovanje. Primljeno. Većina mog odeljenja imaju automate, pa sam morao da... s leve strane, niko do. Slavke, trči, donesi mi dedu. Brzo. I tri glava. Ej, ja moram sad malo da odmu. Nino! Da. Trči, donesi dedu. Evo ga Švaba ispred nas. Pao, pao. Dobre. Udar dodeljenje mora da udari. Druže Vladimire. Evo odavde jedan izbio. Slušajte naredbe. Tu sam, tu sam. Morate odmah da krenete. Nino. Da je još jedan. Da napade, da potiste neprijatelja. Ja sam vrlo nazad u komandiru. Malo su zalutali bili pa sam ih oterao na put. Mi ćemo da udarimo, vi podržavajte. Pa će? Čekam da se regrupišemo, druže, pa mi... Druže, Pekisa! Izvolite, druže, da. Zahvati onaj kamen tamo. Pa se nadam. Ako vidiš Ćofija, pošalj ga vam. Malo šta gore, Pekisa. Ništa se ne... A gore? Da, gore. Druže, Stefane, da li se čujemo? Gore je njihova druga, 369. Azimut sever, vidi neke barikade gore. Primjeno. I neprijatelj silazi polako. Pripremite se. Recite ljudima da imaju na umu da mogu da nam biđu i sa tražim severa, da sjerozapada. Gde mi je Ćofi jeba? Dole ti je on. Gde su mi ljudi? Ajde, ajde. Da, znači se. Slavke, za mnom, Pekiša, za mnom. Za mnom. Zeleni, zeleni koji se nalaze vamo, guramo. Treba da vam dam krvi, druži, Slavke, da li imate. Ne, ne. Guramo, ne, guramo. Neprijatelj na putu, velika grupa. Puško, mitraljezi, za mnom. Dobro, više. Ajmo, Nino! Tri glave! Tri glave, kako se mi odaljavamo, tako vi isto za... tražite nove položaje. Primljeno kazanje. Za mnom zeleni i sloke. Pronađi podor. Neprijatelj na sever. O ne! Pao drug Stefan!
Gde? Bacam bombu! Zadim doktor ovde. Pusti ga. A čekaj. Nije dobro, mora da ga povučem, dole su neprijatelji. Povlačim ga nazad. Ajde, uvamo nazad. Lovke! Spusti ga, ajde. Dole su neprijatelji. Možeš ispod neprijatelji. Evo ovde kod ovog kamena ću da ga spustim. Evo ovde ga, puštam ga. Drž ga sad. Evo ga, polo i ovdje kjeri. Dobro, nije teško. Ajde, krpi ga. Pekeša. Pao nam je. Nema mi ga. Znam, Stefan, diže ga Slovke. Dižem ga, Pekeša, nema ga. Kako ga nema, evo ovdje sam ga spustio. Pa nema, drugovi, nema, drugovi, da, ajmo napred, napravite ne, drugovi. Pa činite! Da nisu drugovi, sve mirci ga uzeli. Da. Drug Stevan! Je stao! Navodno leži pred mene. On je se na dezerterku bol. Znači nisam... Uzmite zaklon. Druže, tri glave, slabi smo sa municijom. Koliko imaš? Zapustim pravo, dva okre. Gledam po 1 metru. Ok, prebacimo na jedinu. Ovo strašno da gledam, ti su. Prebacimo na jedinu. Da javim. Njino pre ne. To je podeljenju da sad potiste neprijatelja. Ali već sad prebili ovaj kukolju. A gdje je? Iza, pao je bio. Zašto onda ne sviraju tim italijezima? Ama, napredujte, postreljati ovaj. Ali druže Tito, ja sam doktor. Ajde. Studenci, imamo velike planove za... Gde su moji zeleni? Ovo je jedan ovdje. Peki sam ima. Izvoli! Gde nam je čofi? To je dobro pitanje. Ne bi pitanje. Zvoga čofi. Evo ga, drug čofi. Ok, Peki, kakva je situacija? Drug Stefan je pao. Okej, uzim zaklon, drži. Pravačno. Čofi. Ušao. Organizuj svoje ljude. Napredujemo ka jugozapadu, sada zapadu. Lijevu stranu puta. Pazi bomba! Oprezno. Razumem. Nino! Druže Čofi! Obavijesti svoje da se naši nalaze sa desne strane. Druže Čofi! Oni, odozgo? Peki, sljedeći zakon, pokrivam. Jasno. Ajde, izađi! Evo su ispred! Pazimo 350! 50 metra od nas!
gleda za mnom. To je to. Nemojte, nemojte da se previše ovaj, izvučemo napred. Držite sad po njih. Dok ne priđe tim za posluču. Ajme, jaci. Pusti. Ajde, izađi. Nino. Slike, nemoj mi se puno izvajati. Ti mi ide prvi sunce. Da. Pokrivajte, pokrivajte. Sad sređena vatra. Zadnji okvir. Gdje je moj marker dođe ovo? Udarno odeljenje, Mike, ti bože. Udarno odeljenje. Nemam. Sad po trču da znaš. Tek samo da se orijentišem. Aha, tu smo, tu smo, razumijem, evo ga. Ipče, da li me čuješ? Okej, okej, odlično, odlično. O, druže, ti to, ljubim da su zvijezde. Koliko imate druže, piramo lice? Idemo dalje. Prvo stanje se meni pa me danije. Nije baš najbolje. To neko pao ovdje. Drugi pče. Pučem ga. Ima doktora ovdje. Sigurno. Ej, Slavke! Evo te, duvac. Prva ruka. Raširite se malo, bacio nam bombe. Druže, Tito, trebam dalje naređenje. Druže, Stefane, marker je pomeren na našu trenutnu poziciju. Ste dobro, druže, Nino. Savršeno. Može jedan okvir. Imam, imam. Švajcer. I... Evo. Jedan sam. Tu smo, tu smo. Zemlju. Švabe, švabe. Evo ti, dva komada. Hvala. Ajde neki zađi ako sme. Da li smo u punom sastavu, da li imamo poginulih, pali? 340, pekiš. Da li se čuo? 340. Imaš da smo. Čujemo se druže, Stefan, ja sam lepo. Da, da, bila, više nas je bilo gore. On je pao. Izvolite, druže, ćofi! Ti, Nino i ja guramo napred, podršku nam prvi crveni, idemo, guraj! Jasno, ajmo, Nino! Od zaklona do zaklona! Naređujemo da patimo radijsko objedinjenje. Jedan neka gura napred, dvojica neka pokrivaju, tako uvek, sada... Nemojte obojice gurati u isto vreme, znači uhvati zaklon, ja ću sad napred, vi me pokrivajte, pa onda poslednji ko je neka druže, gura napred i tako druže, dalje. Druže Čofi, stani, dobili smo komandu od vrhovnog štaba, ne smemo se krećemo. Ujebem ti. Pao Nino. Jel tamo od bombe? Da. Pao Ipče, izvlači, izvlači. Stefane, pao Ipče, izvlači. Vučem pekiš, bacaj dimove. Potraži Stefana, ako imam pao njega prvog sanjira. Da, da. Izvlačim Ipče. Krpi Ipče. Krpi se, pekiša. Krpi Nino. O, živ sam! Nino, zakrpljen. Našao sam Stefana, izvlačim. Druže, Slavke. Čofi, izvlačite Čofi. Ja. Druže, Slavke. Dobre. Ne. Ouuu. Druže, Slavke. Ipče, gotov. Deda. Molim. Na severu, 10 metara ispred je Čofi, izvlači ga. Pusti ga. Šta bi ovo? Pablo. Bomba. Bomba je. Krpi nogu. Udarno. Kačemo tornikete, kačemo tornikete i krpi grudi. Udarno, koliko imate ranjenika? Kad imam tornikete. Imam na noge, na noge, brzo. Ipče je pao isto. Gotov, gotov. Ipče, Ipče, Ipče. Fatal. Stefan je gotov. Ipče, fatal. Ne možemo da ga spasimo, Vladimire, nema šanse. Vučem Čofija. Sada si saseklo ovde sunce. Ne, bomba, ne, bomba. Poginu. Stefan. Poginu. Mislim da je još uvijek živ. Au, ne, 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 lost, ne.
Vidiš da je bacio pušku. Čekaj da... Je mrtav. Ipče vam je još. Aj makar Čofija da spasim. Ovdje nam Stef. Drugi pa Čofija i mogu da... Šta nam je sa Ninom, prijeram puls. Ostanite na položaju, obeležite svoje položaje. Javljam i Kraljeskom da ne napreduje. Evo ga Nino. Druže, komandante, laka ti zemlja bila. Hvala drugovi. Nema vremena za tugu, drugovi, borba mora da se nastavi. Drugi Ipče. Ne možemo da ga spasimo, nema šanse. Pogledaj nam komandante. Bilo ne bi ga spasio. Ipče. Idem po dalja naređenja, gdje se ovdje. Drugi Ipče će razumjeti. Ukopajte. I obratite pažnju na sever, na neprijatelja. Druže, komandante, tražim dozvolu da uzmem automat. Imaš da zove. Imaš nekog švabu tamo kod kamena. Druženino? Ima tu od... Druženino? Da. Jel imate, da, živ sam. Jel imate morfijuma za mene? A, nemam, ja evo stenjem. Svaka čast. Tamo stenjem. Šta je drugovi? Šta je drugovi? Stenjemo. Nadrogirali se, jeli drugovi? Druže, Pekisa, jel vam treba morfiju? Evo, evo našao sam da ima. Dajem vam ja, druže. E, hvala. Znam ja da ste vi... Izgubili smo dva čoveka. Kako ste ljubazni, druže, dede. Bilo ih je nema. Druže, čeki sa. Ne prijatelji spred nas! Svi u zakon. Jasno. Deda, šta radiš to? Uzimam municiju. Čofi. Slušam. Povedi svoje ljude naprijed, naši su već uznapredovali do ovog kompleksa. Nastavljamo. Povedi Nino, Peki. Povedi ih 50 metara naprijed i onda prijeđu kur desno. Slušajte ovako, znači dvojica stoje, jedan trči naprijed. Kad stigne taj prvi napred, onaj koji je posljednji gura napred i tako dalje. Ajde, prvo, idemo na sebe. Čofi, čofi, čofi. Jasno, jasno. Poslije 50 metara skrenite desno preko puta i onda nastavljamo dalje ka sever. Razumijem, druže, tri glave. Poslije 50 metara skrenite levo. Druže, tri glave, jel možete vi uzeti okvire iz... Rekao sam, nemojte obojice u isto vrijeme, znači jedan po jedan. Ajde Nino, ti sada prebacuj se. Sad ću ja Peki i onda ćeš ti. Ajde. Uspokojno, komandante. Kad prođe Pekiša ispred nas, onda trčiš tu Nino. Jasno. Kreni. Ajde, drugovi! Idemo Pekiša sa ti. Probijam. Drugovi, idemo desno. Razumem, krećemo desno. Nino, ajde. Neprijatelji ispred mene! Zaustavi se, pokrivaj. Obustavi. Ne, to su naši. Aha, naši. Peki, to su naši. Čekaj, gdje se nalazi više. Nino, ajde pređi na odmog. Jasno, naš, majko mu božiju. Druže, šta mi? Pa dobro da vas sam... Pa vidiš čak u kapu imam. Dobro da sam vas omašio. Šta vam je sa komandirom? Čekaj. Jeste podijeli komandira, jeste sad u ponosu? Negativno. Nino! Ostalo sam bez komandira, preuzeo sam komandu nad dvije. Da, gdje si Čofi? Desno ovamo, desno do puta se spusti samo. Negativno, ostalo sam bez dva čovjeka. Pustite do puta. Trojica, šest ljudi. Ne pucaj se. Ajde Peki, ti. Evo, sve će ja da kazam za oni. Bićemo dole. Bože. U redu. Ajmo, momci. Prelazim do onog kamena tamo. Prelazim, pokrivaj Peki. Ajde. Nino, hvataj drvo ispred. Momci, ako neko vidi Massing Ever, nek mi javi. Pekiša. Jasno. Idem. Čofi, ovo su očistili naši, tako da možda se krećeš. Slobodno, ovo su sve naši ispred. Okej, idemo u koloni. Idemo u koloni za Pekišom. Slovke, ti treba krepa, samo da vidim, Slovke. A da imamo šta je kod ovih dođe. Okej. Evo me nazad drugi Čofi. Okej, ide do one kuće tamo. Prva četa, prve brigade, ja mi u komandi da spuzeli mi ne pucaj, svuda su naši, Nino, pazi. Jasno. Ako
po kućama, ne znam više ni gde su. Jesam, nisam spreman. Razumem. Što? Biće urađeno. Druže, tri glave, pomerio sam marker. Nema, nema, sve, svuda su naši oko. Teno nam je. Okay. Možemo okay. Da izbijemo na vrh zelen gore, ranjeni su prelazari. Druže, Tito, udarni komandir je poginuo. Dobro, ko je sad udar, komandir udar? Ja sam. Dobro, ovako. Nekišan, Ino, dođite vamo, držite poziciju, nemojte tamo. Aha, jasno je. E, druže. Znači, jedan da gleda sever, jedan da gleda severozapad. Ćofi, ćofi, ćofi. Slušam. Znači, moji su ljudi tu. Druže, tri glave, zar nije... Namestio sam se na severozapad. Redu, redu. Nemojte otvarati vatru, naši su prema severu. Tako je, tako je, tako je. Ne tako crveni VBG preuzeti. Nego zeleni VBG. Ozbiljno? Da. I preuzeti crveni. Zove Ćofija. Ćofi. Slušam. Preuzim odgovornost. Ti ne vodiš. Druže, ti to javljam se na dužnost. Da, da. Izvolite. Sa mnom. E, da. Izvolite. Namontiraj se na ovaj prozorčić. Jasno. Koliko imaš? Da, tako. Imam. Druženino. Da. Evo vam jedan epinefrin, za svaki slučaj. Hvala. Evo ga ovde na zemlji ispod tebe. Hvala. Šta ništa. Pa ja sam preuzeo u početku, zato što je nas bilo manje, lakše bilo meni da upravljam sa njima. Jasno, jasno. A onda vodi sve. Samo da kažem ljudima šta je plan i javljam kad sam spreman. Samo neke popravili. Još bolje. Pekiša, kakav si sa municijom? Samo da proverim. Od crvene do uci, hvala. 3-4 okvira. 4 puna okvira imam. Dobro. Nino, kakav si ti sa municijom? 2. Evo ti ovde na zemlji još 2 okvira. Da, da. Evo tebi Peki, još jedan okvir. Da, hvala. Naređenje. Na zemlji ti je. Hvala, druže. Druže, ti to. Tri glave. Severa nema. Nema tu sam. Kod tebe. I deda ste mi. Pa, imaš kod mene. Tako je. I posle baš bude to. Još to ovako. Znači mi sada guramo ka zapadu, ajde. S leve strane puta. Mi smo od crveno udarno odeljenje i guramo postepeno ka RT-8. Međutim, naređenje je tako da moramo budemo paralelno u liniji sa mitraljeskim ovim odeljenjem koji će ići sa desne strane puta. Da. Znači, ja ću sa svojim ljudima, ovim zelenim timom, da predvodim. Mi ćemo gurati u liniji, kada prođemo nekih 20 metara, vi dolazite na našu poziciju, pa tek onda mi guramo sledećih 50 metara. Pazite, obratite pažnju na desnu stranu puta i gledajte da ovaj se ne zagubimo odnosno na naše, moramo budemo u istoj liniji sa njima. Ako ste dobro razumijeli, ako zabratimo pažnju na desnu stranu puta. Naši će biti s desne strane puta. Znači, pa da. Su na njih da napredujemo podjednako. Još jedna stvar, kakvi ste mi s municijom? Imam 8 okvira, da ti... Ja imam 5. Koliko imaš krvi, Pekiš? Da, ja sam na lost of 5, ja imam 5, isto i moji imaju ostali po 5. Znači, spremite se, kad kažem da krećemo, mi krećemo. Ma dobar si, bre, da živi si. Budite spremni sam. Pečem te, druže, bajam, rekli čuš. Da? Da, da, dođem. Živ si, ne krvare, nemamo krvi. Ja sam krvi. Plan, ti su spremni. Ja rekao da si pun. Kakvi... Mislim, jesam trenutno, ali će da nam treba posle. Zeleni, na mene. Evo. Loki, jel ti ideš s nama? Ne, bre, idem sa crvenim. Da, ideš sa crvenim, ali u moj grupi, jel tako? Pa tvoja grupa, da. Dobro, ajde, dobro, ostani, bre, nema vas. Idemo na početni položaj za mnom, zeleni, crveni, neka prate 50 metara iza. Živ bio, družiš sa onim.
Gleda za mnom. Idemo. Ajmo, druže Zdravko, kako je to puška na grašak? Ej, druže, mila se. Kog ste vi odeljenjem ovdje? Tebe. Lobo udarno. Peki, levo od mene razvuci liniju. Jasno. Ako vidite, za sad stojite ovako iza ovog brda da ne izlazimo napred. Kaži. Da uzmi zaklon i zdrave. Čučni. Jesu crveni došli? Ok, mi ćemo sad gurnemo napred 50 metara kad stignemo, onda vi dođete za nama i onda čekamo naređenje od Tita da krenemo. Peki, uraj. Ajmo, napred. Slavke, ti svoj posao znaš. Zaustavljaj ovde. Ajme, zavim. Crveni na položaju, nastavi. Čekamo da se postavi mitraljesko odjeljenje. Ok, vi ćete tu uzeti zaklon, ja ću malo samo ispred vas i to je to. Svoki. Molim. Koliko imaš bandaže i krvi? Sloviću. Ima li šta druže Nino? 50. U stvari, tri glave. To je prijateljski snajper. Kaži. Ti ćeš mi biti zadužen da vučeš marker pošto ja guram napred s udarnim timom. Razumem. Čekamo samo da se naši postave mitraljeski tim desno nas i kad nam jave krećemo. Mitraljez na 270. Peki, krećemo. Čofi, mitraljez na 270, gore. 100 metara od nas. Pazite. Zaustavi. Imamo mitralje za 150 metara od nas na 270 prijavljeno. Tako je. Pokušaj da skine. A, vidim. Otvorite vatru. Jepić. Gore. Samo gore. Svi dobri. To si iza mene. To, gađi. Gađi su gore. Pokrivajte, tri glave. Crveni time pokriva Peki, ajde kurnemo malo napad. Ajmo. Momci, stili smo se ovde. Da se dogovorimo, taj mi traljez je moj. Minut je. Gleda, stani. Zaustavi se na ovoj liniji sada uz drvo neko. Jasno. Da, napreduj do tog kamena. Nekada ne bi se izginuo odjedno. Crveni je poziciju. Ok, drži poziciju, vidiš gdje se naš mitraljevsko udeljenje. Pozitivno. Kad se postave u paralelu, guramo zeleni, pa onda crveni za nama. Pekiša? Da. Čuo si? Ponovi. Guramo napred. Aha, ajmo. Preman. Sada je pogodno. Hvataj zaklon. Ajmo crveni tim. Da, ima vizualno. Ajde, crveni! Ajde, crveni. Lično. Čekaj, Peki. Stao. Dobar. Čekaj, samo da kako stignu crvene na našu poziciju, onda ćemo guramo. Da. Crvene pozicije. Naravno. Ažuriraj marker, samo redovno. Radim na tome. Ajmo crveni! Pokrivaj zeleni! Crveni za mnom. Zeleni guramo! Pa. Thank you.
Crveni! Za mnom. Crveni, držite se leve strane puta! Nino ti je otišao desno, vrat pažnju. Nino, ajde pređi levo, levo! Druže, Čofi! Slušam ga na položaj. Ako je neko uočio, ono mi traje. Čuli smo, nema problema, nema problema. Vodi ti račun o tome, mi guramo napred. Ajmo zeleni, guraj, raširi malo više. Ajmo crveni! Crveni za mnom. Zaustavite se ovdje. Oni napreduju. Držimo poziciju. Slušam. Čuo sam glasove koji govore da... Čuo sam Vladimira, čuo sam ga. Budi kod ovih, vidi kad se... Vidi mi treljesca onog, što je bio. Je li mrtav? Da, da. Odlično. Kad stignem, uzet ćeš mi kraljest. Gdje si teo taj posao? Okej. Slušam. Imamo naredbu od druga tita da... Na maši, meni tamo po njeve. Da čekamo. Jasno, jasno. Crveni, dođite na ovu poziciju, zeleni, idemo malo iznad i čekamo. E, tu gore. Vidim. 320. Trave. Nino, kamen. Pekiša, drvo. Jasno. Čofi. Slušam. Da li mogu poslati dedu 50 metara? Negativno, čekamo naređenje da dobijemo dozvolu da krenemo. I pre nego što, deda, pre nego što uzmeš mitraljez, daj mojim ljudima zelenim svoje okvire. Dogovoreno. Evo, držite tu poziciju, Prekiša, Nino, nemojte dalje da gubite. Jasno, jasno, bit ćemo tu. U redu. To će da ga odnese u bijelu na dedinu. Mitraljesko odeljenje, da li se čujemo? 290. Ja ću biti zadovoljan sa nekim upravničkim mjestom. 290 Švabe. Crveni, dođite ovamo. Mitraljesko odeljenje, žurujete svoje marke. Na poziciji. Imamo gore kontakte na... 290! 290! 100 metara od nas! Crveni, otvori vatru na 290. Tražim vizualni kontakt. Imam... Vesti. Mati, mnogo ste ovdje, mnogo ste se na listu. Palo čovjek, da? Evo i neko je pao pored mene. Pao Čofi, vučem ga nazad. Pokrivam. Gde je Slovke? Dole negdje. Izvlači. Aha, okej, okay. Nosim ga dole, Slovke. Ajde. Krećem. Ajde ovamo, do kamera. Tu je bezbog. Dobro, duga spusti pekiška. Evo ovde kod drveta. Hop. Evo ga. Kako je situacija s Čofija? Leči ga Slovki. Gdje mi je deda? Gore, momci, 280. Tako je, 280, 290. Ima ih još. Samo što si dobio mitraljez, ubišnje te dušmane. Krpim dedu. Pogođen je ostavak. Zaključim dedu. Radim CPR.
Prera, puls. E, nastavi, nastavite, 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 udarno, nastavi u gore. Drugi cipijer. Pekiša, ajmo, mi smo udarno, nastavljaj. Nastavi, nastavi. Ajmo, duže peking. Puls, ja odavim. Vučem, vučem. Jako nam je drug Ćafi pao. Neka, neka. Revolucija ne čekam. Tako je, tako je. Tu sam ja iza vas. U, dobro je, druže Nino, dobro je. Izlazi, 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 evo ga, evo ga iza kamena tu. Menjam okvir. Ovo, spade mi Nino. Ne, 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 ne. A, vučiš ga ti, ajde, ajde. Vuči ga, vuči ga, vuči ga. Povlačim se ja. Vuči ga, vuči ga. Pokriva. Ajde, ajde, ajde. Idem iza kamena. Čekaj, bi neku bombu imao, brate. Pao drugog Tito. Pao drugog Tito? Tako je. Ja možete da mi vuči? Iza horizonta jedan. Evo ga. Vučem ga. Tamo nazad, dole je slopke. Ponesi Nina. A gde on? Drugog Tito pao. Da, da. Ili ga diže neko? Dobro, dobro je tu, dobro je tu. Slopke! Krpim stomak. Slopke, ti mu šut nije oma krvi, smo zakrpili već. Šutim odmah krv. Ja sam ga lično spasio. Evo vam još jedan pacijent ovde. Ja ću njega prekrišati. Ha, vađi. Ja mu šutiraš krv. Idem napred. Ima strong... Ima strong pulse, dajmo se zove samo onda epika. To je sveću ja. Ako je naređenje dalje isto... Linija... Drugo mi je začuo. Pa od deda jedno je već. Vuci ga nazad. Druže, Toni ima mogli dozvoljno da bacimo granate. Bio je mlad. Moramo nas prvo da pokrivam, ide bolje. Doktore, skripim. Peki šta pokrivajmo. Jasno. Doktore. Momci, motajte desno, malo budemo blizu crvenima. Nazad desno. Ajde, peki. Krećem. Pazi, pazi, bombe. Znači, raširi se samo da ne ste pokusi obojicu ista. Slušam. Drži poziciju za sada. Jel ažuri van marker, jeste? Idete li, druže Ćofi? Ajde, guraj, guraj. Pekiša. Ajde. Thank you.
sam tu sam. Gdje su ostali naši? Neprijatelj na vrhu, neprijatelj na vrhu. Precizno vatru, precizno vatru. Živ. Samo da vidim. Poslednji okvir. Pa, evo ti. Imaš ti jedan? Nemam ja u stvari. Nemam. Ništa ja ću onda s ovim jedan. Krpi minu. Pazi. Završit ću ovaj rat. Časi, polako si napadko. Drži se minu. Au, prvi gos. Krpi me. Krpi. Jedi ima stav, jedi ima. Dobro. Imaš marcijom, kako? Kako ćeš muniti? Imam. Nikakvi, pa lopi. Prekišan će živ. Živ. Dobro, uzmite zakon, štedite municiju, pustite ih da priđe. Važi. Hvala trgovat. Živ, drag bio. Skloni se malo u zakon, pucaj vi do zgoru, kreten. Ću. Su živi, trgove. Ja sam, ne znam odakle udari. Ne, mora. Vjerovatno se jugoistok, ok? Ili bi rikošet. Slavki, pažljivo. Pa drug pekiša vam je pao. Diži ga. Može komandire, trpili smo ove neke ljude. Kakav je status ovdje? Nešto ih je prikovalo. I to ih je... Ohohohohoho. Ako je gađe ovi... Druže, ti to čuvaj se, gađe s lijeve. Ina, čekaj, zakrpi. Ajmo zdravko. Drugovi, jel imate municije, ja sam ostao bez. Koji je gađe? A šta ti treba, druže? MP40. E, jebi. Ono tražiš. Jebi ga. Druže, čofi. Slušam, druže, ti to. Jel ovo, pekiša pao, moci? Moj karabin. Jest. Dobro, vi našli... Hvala družite to. A ja ću da... Idem da upravljam drugovi vatre. Doktor K! Municiju uzmi, evo ti municije, da ako hoćeš. Druže, ti tu u tom smajseru ima pola okvira još. Dobro, ti uzmi o municiju. Zaklika, prijeram puls. Ima pulsa. Da vidimo. Daj mi epinefrin. Skinuo sam mitraljesa. Jel mi pekiša pao, jeste? Evo. Skinute mitraljezac, samo da rešimo ove pojedinače. Evo ih, blizu nas. Baci bombu preko ako nema naših. Evo ih, nazimut, 240 blizu. Up, les dole. Ide bomba. Nemoj bombu, kotrlja. Vidiš? Da je. Pa nemoj druže nama da je bacaš. Gotovo s mitraljezom. Imamo mitraljez, ovo je mali ovaj. Pasi, pate Nino. Triglav pate. Pade Triglav i pekiša. Izvuci ga, Sloki. Dobro je okay. Ovdje, ne mogu da ga zakrijem. A Triglav? Ne znam gdje je Triglav. Ide bomba, ali ova neće strljati. Pazi. Slavke. Slavke. Molim.
Jesam. Ide epi, pekiš. Bomba. Dođe, dođe, evo ga strigla. S druge strane. O jebem ti mater. Ljudi, ja nemam zavoja, da neko neka krpi trgla. Gde je? Ja ću, drži položaj. Majku im jebem, ide epi, teško pekiša. Je uspredo, ne možeš im ništa jeba. Da, sad su dobro pozicije. Hvala druže Slovke, živ sam. Ćofi! Čekaj, imaju čovjeka ovo, palo. Ćofi! Drug Ćofi je pao ovde. Krpim ga. A, nosiš ga. Ajde, ajde, sredi ga tu. Krpim u grudi, peki. Aha! Jasno. Krpim u grudi. Krpim. Pet. Jedan. E, sad ću ja. Uredi, uredi, sad ću ja. Ok, ja ću za svaki slučaj. Komanda prve čete na vezi, čujemo se. Ćofi ne sme pasti. E, to je to. Dobar je. Treba mi epinefrin. Treba nam epinefrin. Radimo CPR. Razumemo. Ljudi su uskoro na Zelengori. Radimo jedan manevar. Uzmi iz torbe, Vladimire. Ajde, ajde, pokrije. To je to, može. Zimeno, prenećemo ljudima. Riv je tri glavu, umro nije. Digo si, odlično. Guraj, guraj tamo ljude. Kude? Čofi, imamo naredbu od komande brigade da krenete bez obzira na gubitke, moramo što pre da izbijemo na zelenu. Ha? Da, da. Džem je, da, da. Ajmo, Čofi. Pazi, naši su gore, pazi, naši su gore. Druže, komanda, nisam čuo, odi. Komanda je da se krene napred na zelenu, što pre. Ajmo, ajmo, Čofi. Ajmo, idemo. Krenuli su već, naši. Triglave si živ! Držite se zaklona i kamenja s te strane, ljudi. Gdje mi je Slavke nestao? Naši su desni, naši su desni. Gdje je ovaj švab? Bravo, bravo, ne vidim ništa, ne. Odlično, napred. Trči, napreduj! Ja ulazim u kamion, desni, desni. Izbijam! Bez straha, drugovi! Evo ga, ispred, ispred, ispred mene! Ao! Ovo može, čisto. Guraj! Stao sam bez daha, druže Ćofi! Zaustavi se za prvog zakona. Jesu, to neprijatelje se meni čini. 230 neprijatelji! Druže Ćofi, 230! Razumem, s desne strane! A ne, dobro, naši se biju s njima. Dobro je.
guraj dalje, guraj dalje. Guram, guram. Svaki kontakt, pa ima prvi. Guraj, družne šomi, guraj. Neprijatelji su 220 neprijatelji. Levo od nas. E, to su naši, izvini. Ma, naši. Mine više ne. Ranjen sam u ruku, nemam zavoja, Nino. Čekaj, ja. Imam. Imam jedan šep želj. Čekaj, evo ti bomba. To imam bombu. Ti. Evo ti još dve bombe, dođi se na njih i baci, ti si bombaš. Gdje su tačno, koji... Evo ih ovdje, tačno su ovdje, iz ovih stena. Može li krpiti, ali nemam zavoja. Si, gde si? Spavio sam torniket, samo imam to. To imam ja bad. Dobro, što imamo ime. Šta, ajde na Juris. Idemo drugovi! Ajmo! Družni Ćofi, morat će predah jedan mali da padne. Zaustavi se iza kamena pa predah. Oh. Može, Peki? Može. Ne vidim gdje su naši ostali. To je stvarno. Ništa, gure kad severu za mnom. Imaš jedan mofim za mene. Stan je ko lud. Ne, imam je primetan samo. Imaš ti zavoj? Imam. Ti treba? Zakrpi mi ruku. Ha, evo. Šta? Jesi mi skinuo turniket? Čekaj. Nemam ni jedan zavoj. Nema veze. Samo jednu kesu krvi, jedan epinefrin imam. Dobro, nema veze. Jesmo mi onda trebali na onaj bunker da udarimo ili... A, eno ih. Ajde, silazi dole. A mi smo im došli s leđa, družićom. Da. Svaka nam čast. Pate iza ovo kamene. Samo biti tih. U, imaju top Pekiša. Ekstra. Eno ga tamo.
Gađa, gađa blizu mene. Ako možeš, beži. Evo ovo naši izbijaju, naši izbijaju. Naši izbijaju, tako je. Dobro je, dobro je. Makni, makni. Evo maše. Makno. Ajde, spuštaj se dole na topove. Evo. Ja gledam leđa, leđa peki, leđa. Leđa! Leđa ovamo, ka... Krećem, krećem. Ka severu 340. Imam još 2-3 metka, ali nema veze. Si živ, Čopi? O, ne. Imam ti.